Bane Čolak napustio je zadrugu zbog zdravstvenih razloga. On se sada oglasio po izlasku iz Bele kuće i otkrio tajne cimera. Bane se dotakao odnosa Filipa Cara i Dalile Dragojević. Što se tiče Filipa i Dalile, tu nema emocija ni ljubavi. Mislim da je Filip dobio informacije i upute od komentara da se napolju ne kotira baš najbolje i da mu je najbolja karta da se iskupi za način na koji je ostavio Dalilu. Sad je našao da je pruži utehu kad niko neće, da se nađe kao veliki spasilac, Superman. Neko ko ima emocije ne može da izgovori onakve reči osobi koju voli, rekao je Bane.